Jedu vam se kolači, ali nijedni ne bude neko zadovoljstvo u vama. Bez brige. Ja imam kolač koji će probuditi ne jedno, ne dva, već 3 zadovoljstva u vama. I oni se prave ovako. Za koru 6 belanaca izmutimo sa 110 grama šećera. Zatim dodajemo 150 grama mlevenih oraha, 30 grama brašna, pola kesice praška za pecivo, sve to promešamo, razvučemo u tepsiju dimenzija 30x40 i stavimo da se peče 15 minuta na 180 stepeni. Za fil u šerpu sipamo 370 grama šećera. 1-2 kašike šećera stavimo u 6 žumanaca i počnemo da mutimo. Dodamo malo mleka, 4 pudinga od vanile i 35 grama brašna. A u šerpu sa šećerom sipamo 1 litar mleka i odnesemo na vatru. Kad provri sipamo žumanca i zakuvamo. Odmah nakon što smo skuvali fil, prekrijemo ga providnom folijom ili kesom u ovom slučaju kako nam se ne bi pravile grudvice i ostavimo da se ohladi. Kad nam se fil ohladio, u posudu izmutimo 250 grama margarina zajedno sa našim filom. Zatim smesu delimo na 2. Jednu polovinu ne diramo, a za u drugu istopimo 100 grama crne čokolade i izmutimo. Kolač mažemo tako što na koru nanesemo svetli fil i poravnamo, a zatim 300 grama keksa umočimo u mleko i poređemo preko fila. Onda nanesemo tamni fil i poravnamo. Kao dekoraciju možemo da narendamo 100 grama bele čokolade. I to bi bilo to. Naš kolač je gotov. Ako ste uživali, lajkujte i subscribeujte, a mi se vidimo narednog puta.